Igram lot. Šta radiš? Kupim listiće i popunjavam. Zašto? Šta ja znam, došlo mi tako odjednom. Pomislio sam, može da se dobije puno para. Koliko dugo ti to radiš, mislim, popunjavaš to? Pa, otkad moramo da vraćamo dugo? Više od 3 godine! Pa ti si izgubljen slučaj, presjeće me ovde. Zašto? Da li si uopšte primetio? Ma, ajde, moram. Možda imamo manje para za hranu, ajde, jedan hleb, slaninu godinu. Uopšte nisi primetio. Sa tvojim kolesterolom? Ja jedem slaninu u kojoj nema kolesterola. Zbogom pameti. Eto, piješ kupe ledove, žereš slaninu. Dobro, te, gotovo je s tim, nikad više ne. Uvek sam slutio. I dok sam igrao loto, sam slutio da to tako treba. Da će sve doći na sve. Jest, jest. Sva sranja koja su se desila, desila su se samo da bismo se sada više radili. Daj mi ovo. Idemo brzo. Kuća gore na brdu, koliko je koštala? Ej. Idemo na ovo. Ona je bila koliko? 300. 300.000, evo. Da. Znači 300.000. Od ovoga možemo da kupimo 7. 7. Možemo da kupimo 7 vila. Možemo, kad nije hoće 7 vila, moraš da imaš 7 vila, to moraš da imaš telohranitelje, pa kamere, pa poslugu, ne možeš ti samo 7 vila, pa eto kupio 7 vila. Sve to ide, jedno s drugim ide. Platit ćemo, ne moramo da kupimo 7, kupit ćemo samo 6. 6. Šta će nama 6 vila? Pa ne treba nam, nego kažem, nekretnine, to je uvek dobra investicija. Dobro, nekretnine. Ili zlato, ne znam, čak i ako novac izgubi vrednost, šta ja znam. Vidjet ćemo. Ako stavimo u banku, kolika je kamata? Pa šta ja znam, ako je oročeno na godinu dana, onda sigurno veće. Jednom sam imao štednju, onda je tako bilo, mora da je sad isto. Pa koliko? Ako je, na primjer, 1%, a sigurno je više, onda je to godišnje 20.000. 20.000? 20.000. Ako je više, ne može sve to više, može biti recimo 2%. Može. 40.000 godišnje. 40.000. Zapela si za 2.000. Za 2.000 si zapela. Ja sam stvorio 2 miliona. 2 miliona! Ajde. Gde je kutija? Na drugom mestu. A zašto tamo nije bila na dobro? Zato što tamo je već bila. Kriješ i od mene. Od mene je... Stavila sam za plinske boce. Pa kad budemo zamenili plinsku bocu, onda više neće biti sakrivena. Kad je budu uvidjeli onako olupano, niko je neće mi primetiti. Dobro, nisi stavila pod krevet, dok ga još nismo bacili. Šta radiš to? Šta radiš to? Izbacujem televizor! Što televizor? Zato što je nikakav. Kupit ćemo novi sa ravnim ekranom koji može da se okreći na zid. Od toga utakmice bolje biti neće. Da. E, pa uvešću kablovsku televiziju, gledat ćemo inostrane utakmice, makar dok još stanujemo ovo. Stvarno mislim da dete neće primetiti da mi imamo nov televizor. Kupit ću im i DVD, nek gledam. Mo. Samo što nisu stigli, ja još ništa nisam uradila, nisam još bilo nego posao. Zar nam nisu rekli? Pa gde bi mi bili bez njih? Šta, šta ti imaš biti njih? Šta? Koji je loto to ili ja? Meni nikada nije bilo stalo do para, ja mogu i bez para. Ja loto igala nisam! Ben problem što smo dobili! 2 miliona smo dobili! Zašto je to problem? Nepošteno je! Nepošteno je! Ti si to oteo! Ti si to oteo od onih koji nisu dobili! Ne zumeš! Što si ti bolji od njih? Što oni su namazili u životu i što mi? Što si ti bolji? Ti to nisi zaradio, ti to nisi zaradio. Mada, milion nije puno para, za te pare ne može da se kupi dobra žena. Pa nasmej se, jebo ga, Bog, nasmej se. Šta je sad? Je. A zašto sad nije dobro i za plinske boce? Hoću da vidim, hoću da mi je na ovo. Ovako ćemo. Ne sme se trošiti, to sam čitala, zaboravi ovu vilu. Nećemo kupiti ništa. Ne, ne, zašto ne? Ne sme da se radi ništa što upada u oči, nećemo kupiti ništa. Treba, u slučaju velikog gubitka, šta sam se setila, to sam sve čitala ja. U slučaju velikog dobitka treba da se razdeli na manje sume,
Znači, na više računa i na manje sume. I šta po savjetu i kažu podoba bez Lučić? Dijete mi je ovo prvi put i ranije si ti dolazio. O, moj drugo ovaj posao, moj drugo ovaj posao, mi na dramucima na kranu. I ranije su ljudi dobijali na lotu. I ranije su podizali dobitak u tajnost. Ko ne želi, objave mu ime. Otko ti znaš? Možda. Možda više niko nije ni živ. Nije nego. Nije nego. Ne nego nikad niko nije ni dobio. Naravno, samo su lagali narod. Da ne prenose dobitak u sljedeće zlačenje. Pa oni su platili te ljude debelo, oni su uštedili milione, države bili nagrađeni, treba da budu nagrađeni. Ali, jesi ti nikad video srećom dobitnika na televiziji kako prima pare, ja nisam. A nisi li ti, ja znaš zašto? Ne postoji takav. Nikad niko nije ni dobio sve to nameštaljka. Nisu hteli da se pokazuju to lovo. Sve to nameštaljka, nikad niko nije ni dobio, normalno. Ali nismo dobili, pa da nisi vidio da su tu naše brojeve. Dođemo tamo, dođemo tamo, oni kažu dajte listić, mi damo listić, oni kažu listić vam je nevažeći. To će nam kažu. Reći će nam, vi ste njega falsifikovali. Pa kako smo mi mogli da ga falsifikujemo? Reći će nam, reći će nam fotokopirati. Pa tu, dakle nam fotokopirati? Pa